Voditelj Darko Tanasijević je sledeće pitanje u emisiji Pitanja gledalaca pročitao Aleksandri Nikolić. Znaš li da bebica sa tobom priča, a onda prenosi Maji ispred sa njom? Glasilo je pitanje. Nije mi on drug, ja sam u fazi kad ne spavam, a ne spava ni on od Miljane i Zole. Očekuje ih pa sedi i čeka, a ja čekam sam. Pa pričam sa njim. Ne može mene niko da sprda, ja pričam sa njim čisto da mi prođe vreme. Ne može on da mi poremeti učešće, rekla je Aleks. Što kažem Aleks, to kaže mi Maji isto, dodao je bebica. Isto tako se čuje sa majkom, a krije od Miljane, ubacio se lepi Mića. Ja samo hoću da se nadovežem na prethodno pitanje, nadam se da Dejan nije toliko odlepio da daje izjave da želi da se pomiri sa mnom. Meni nema ništa da se prašta, želim mu sve najlepše i da nađe devojku koja mu priliči. Ako bi došlo do toga, ja se ne bih mirila, nadovezala se Nikolićeva. Ko zna šta će tu da se dešava, ipak su tu bile i čokoladice, rekla je Maja.